Ukoliko ste stariji od 18, a mlađi od 30 godina i tražite siguran posao sa redovnom platom, možda je zanimanje policijski službenik pravo rešenje za vas. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije raspisalo je prošle nedelje konkurs za upis polaznika u Centar za osnovnu policijsku obuku u Sremskoj Kamenici. Tim povodom danas su na ulasku u Zelenu pijacu iz Karađorđeve ulice policijski službenici iz policijske stanice u Šidu promovisali ovu obuku. Osnovna obuka za policajca traje 22 nedelje, za graničnog 26, a za saobraćajnog 29 nedelja. Neke od građana koje smo zatekli u Karađorđevoj ulici pitali smo šta oni misle o ovoj mogućnosti. Uzeli ste prospekt, po godinama vidimo da nije za sebe, jeste hteli nekome da preporučite? Pa za mene, ja sam, kako ste kazala, normalno star čovek. Od mlađih ja ću se malo ću razmisliti i konsultovati, pa ako budem imao nekog da preporučim, rado ću to učiniti. Evo, vidimo da si uzeo prospekt, da li si možda zainteresovan za ovo zanimanje? Da, jesam, jako puno. Zanima me nešto novo. Koliko imaš godina? 23. Hoćeš li konkurisati? Mislim da hoću. Za potrebe policijske uprave u Sremskoj Mitrovici, sedište i policijske stanice u Rumi, Inđiji, Staroj Pazovi, Šidu, Pećincima i Iriku, predviđen je upis ukupno 84 polaznika i to 20 polaznika na radno mesto policajca, 14 polaznika na radno mesto saobraćajnog policajca i 50 polaznika na radno mesto graničnog policajca. Postupak izbora kandidata sastoji se iz dva dela – lekarskog pregleda i kvalifikacionog ispita. Svi zainteresovani građani koji ispunjavaju uslove mogu se prijaviti do 6. novembra ove godine u policijskim stanicama po mestu prebivališta.